Dečija nedelja je međunarodni praznik koji se proslavlja širom planete i predstavlja uspešan model saradnje između države i brojnih građanskih i stručnih organizacija, povezujući pritom sve važne aktere koji se bave zaštitom prava dece. Ove godine Dečija nedelja biće obeležena od 4. do 10. oktobra pod sloganom "Dete je dete, da ga volite i razumete". Cilj obeležavanja Dečije nedelje svake godine, pa i ove, jeste da se podstaknu najpre odrasli u nastojanju da poštuju dečija prava, da stvorimo okruženje koje će za decu da bude zdravo, srećno, da deca rastu u nekom srećnom detinjstvu, da poštuju svoja prava i ona i odrasli, ali pre svega svoje obaveze. To je jedan od ciljeva, znači da dečija prava uvek budu nama odraslima na pameti, ali i deci da znaju koja su njihova prava i da stvorimo neku situaciju, aktivnost koja će kod deteta izazvati sreću. Tokom trajanja Dečije nedelje sve osnovne škole u Pirotu, predškolska ustanova Čika Jova Zmaj i Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija, odsek u Pirotu, po tradiciji različitim aktivnostima uključit će se u obeležavanju ove manifestacije pod okriljem organizacije Prijatelji dece. Svaka škola ima svoj dan. To se ovako program napravi pre te nedelje. Svaka škola kaže svoju aktivnost. Ove nedelje krećemo sa likovnim literarnim tematom baš na ovu temu, "Dete, dete, da ga volite i razumete". Radi se likovni temat u svim školama, radi se literarni temat od 2. do 8. razreda i likovni od 1. do 8. Radi se i u predškolskim ustanovama likovni temat, izaberu se po 5 rada i likovno i literarno koje budu kasnije knjigama nagrađena. Svaka škola, kažem, ima svoju aktivnost. Prvi dan, 4. oktobar, je dan kada po tradiciji deca posete skupštinu grada. U prostorijama velike skupštinske sale grada Pirota deca se druže sa gradonačelnikom grada, magistrom Vladanom Vasićem, po 2 dece iz svake škole. Sve aktivnosti biće realizovane uz poštovanje epidemioloških mera.